Projekat Kultura sećanja gradu 20 slika jedan je od pobjednika u programu Centrifuga 2011. za kulturnu decentralizaciju organizacije Balkanskog fonda za lokalne inicijative i Erste banke. Udruženje umetnika Stepenice iz Šapca koje je konkurisalo za projekat u saradnji sa Udruženjem Svetlost, Kulturnim centrom Šabac i Školom za umetničke zanate će u toku septembra i oktobra organizovati set predavanja, street art radionice, oslikavanje idejnih rešenja i izložbu na otvorenom na temu Kultura sećanja gradu 20 slika, a svi učesnici su mladi od 15 do 35 godina. Naš projekat se bavi edukacijom mladih o tome da je Šabac u 19. veku bio na neki način kulturna prestonica Srbije, zato što su neki kulturni artefakti prvi put doneseni u Šabac, kao što je prvi klaver, prva gitara, prvo prozorsko staklo, i mislim da je to jako značajno da menja uopšte percepciju gradova u Srbiji. Projekat pod nazivom Na Drini ćuprija koji je finansirala Evropska unija u okviru